Sada ću vam pokazati najjednostavniju masku koju svako može da napravi u kućnoj varijanti. Iskrojimo pravougaonik od 18 cm puta 19. 18 cm treba da nam bude visina, a 19 će nam biti širina. Ovako pravimo palte. Na samom početku možemo da ubacimo lastiš koji smo već pripremili od 16 cm. To sve idemo u jednom korpusu. Okrećemo sa druge strane. Isti postupak. Sada ćemo to lepo obraditi. Ovo sve možete da uradite u kućnoj varijanti bez industrijskih mašina i da imate masku kakvu vi želite. Ostalo nam je još da očistimo končiće i da je opeglamo. Sad ćemo i to uraditi. I još je ostalo peglanje i naša maska je spremna. To bi bilo to. Pozdrav!